Zdravo, drugari. Evo nas opet. Sledi jedna od najopasnijih epizoda, moji drugari. Idemo u rudarenje. Zato sam Pero, kako rudarenje? Kako crna rudarenje? Šta će ta lampa? Pa idemo u rudnik da rudarimo. Danas, Pero, da, Pero, skladaj tu lampu, gasi je. Pero, danas snimamo Minecraft. Mama? Šta mama? Minecraft! Šta je to? Ja sam mislio da idemo na rudarenje. Da, aj prvo da pokažem kartice. I ovdje imamo i kartice neke. Kakve sad kartice? Kartice, Minecraft kartice. A rudnik? A čukanje? I ti da tamo rudariš, šta već se radi. Ali... da pokažemo prvo. Karticu. Druga ugaseljaka. Šta je ovo, da su crcića? Meni ništa ovdje drugarčići nije jasno. Ovaj... Sledeća. Ovaj moj drugar, Sermatko, izgleda malo pošandrcu. Nisam rekao s ti, kako ćemo u kući da rudarimo, jel? Ne u kući. Pet crcića. Ja sam mislio da... Šta? Da ti mene vodiš u pravi, pravcati rudnik pun slepi šišmišo šišiva. Bože, već ti srce. Otkud ja znam gde je rudnik? Jao, Šermatko. Ništa ti ne znaš. Ja sam te lepo sve učila. E sada da vidite one velike figure. Posle ću vam pokazati male lego kvadrate. E, prva ribica. Ovo ćeš. Kockasta ribica. To još u životu nisam vidio. Sve sam vidio, drugari. Sve sam obišao. Ali kockastu ribu. Dijamantski oklop, dijamantski mač i dijamantski pikeks. Šutila pikeks ili... Šta je to kod tebe sve nešto ćoše pa na kocku? Pa kocka, Minecraft je ono kocka, znaš se od kockica ono. Ne. Dobro, sladeš. Šta pera? Al drugari... Evo i ovaj kocka. Drugarčići moj, ne razumem kako u Minecraftu ima crveni mač. Ja te ništa ne razumim. Zašto ne razumiš ništa? A ja, drugarčići, znam sve. A kako onda ne znaš ovo? Mislim da znam, ali ne znam. Gdje je ovo izgore na suncu, tako? Nemam pojma. Bože ti sad. Ja mislim da je ovo neki robot. To je neki čoškasti. Pa i ovdje, ovdje, i ovdje, ovdje, i ovdje, ovdje, svi neki čoškasti. Evo ga, još jedna seljačina. Baš ide seljačina. Pove seljačina. Ili to on jede karku? Evo, ovo je nos! To je nos, Pero. Jede karku. U Minecraftu nije ima kake. To mu je nos, Pero! Kakav mu je to? Prasetina. Kockasta prasetina. Ni ovo, drugari, nisam vidio. Ja sam inače veliki ljubitelj i poznavalac prasetine. Ali kockasta prasetina. Skjadam, pokažem skjadatora. Šmašta. Dobro, sada ovog što jaš ovcu. Jaš ovo. A
je što jaše ovcu, ali što jaše kockastu ovcu. Da ti meni nešto reći, sermatko. Pa. Kako da kažem, zašto su oni svi kockasti? Pa zato što je u Minecraftu sve kockasto. Jel ima još tih čaškastih? Ima. Evo ga, e, ovo je kafanica. Kafana? Farma, ne kafana. A šta je to narančasto? Ovo, ovo. Tu. Uf. Iza njega. Pa bundeva. Kockasta bundeva. Vidite. Ovdje je hrana, ovdje je zlato, to su zlato. To je zlato. Dijamantska lopata. A to je onaj muvopić za muve. Zlatni pikeks, to je zlato. Zlato, od zlata napravljena, zlatna, kako se zove, sekera. Da, sada ovdje imamo... Gdje je to sve zlatno da ja uzmem? Ba, čut, baklje. Čaškasto. Sve nešto čaškasto. Bože, sve ću. E, ovo su, kako se kaže... Skaž luk i strela. I to je čaškasto. Ovdje imamo jedan kopčeg. Kao što vidite, u njemu ima jedna mapica. Ima, u njemu ima mapa. I baklja. Već. Dobro. I još su nam ostali dva TNT-a. Sa crvenim bakljama. Ja. Znači, drugarčić. E, to je sve odavde. Ako što je vama išta jasno, meni nije. Osim onog zlata i blaga. A evo, ser Matko će da vas pozdravi. On će da vas pozdravi. On kaže čao, a ja odopom blago. Ne može, Pera, moraš se hiti pozdraviti. I čao.